Danas nam se baš u ovoj emisiji posrećilo, poštovani gledaoci, da govorimo o lepim stvarima i o pozitivnim stvarima. Ja izuzetno volim da govorimo o pozitivnim stvarima. U prethodnom segmentu moji sadašnji gosti nisu čuli. Govorili smo o Evropskoj mreži preduzetnika i o mogućnosti da mala i srednja preduzeća budu na neki način zamajac privrednog razvoja, ali smo također konstatovali da bez krupnih investicija privreda ne može da krene. Džaba zamajac ako nema krupnih investicija. I Talnis Group i ugovor potpisan pre nekoliko dana u Gradskoj kući sa ovom kompanijom, italijanskom kompanijom na Loznom Kalemu je jedna od krupnih investicija o kojoj želimo danas da govorimo i sa onog stanovišta investitora, ali i sa pravnog stanovišta. Stoga su naši gosti danas gospodin Bojan Stanislavić, jedan od suvlasnika kompanije Italnis Group, i Nebojša Stanković, advokat za investicije. Dobar dan. Da ne pogrešim nešto, pa se gospodin Stanković ne na mene. Nema jasno. Gospodine Stanisavljeviću, skoro ste bili naš gost i ja sam tada sa zadovoljstvom najavila da će se dogoditi nešto. Iako, vi ste čuli kada su se naši gledaoci javljali, u našem narodu generalno gledano, ne samo u odnosu na vas, nego generalno gledano, vlada nepoverenje prema krupnim investicijama, posebno kada je reč o Loznom Kalemu, o kome se dugo pričao. Ugovor je potpisan u Gradskoj kući pre par dana. Pre svega dobar dan vama i našim gledalcima. Pa jeste, potpisali smo ugovor u ponedeljak u Gradskoj kući. Sada je to faktički zvanično potvrđeno i overeno, tako da nam ništa drugo ne preostaje nego da počnemo da radimo onako kao što smo obećali mi, a i sa druge strane kako su nam obećali ljudi iz grada, da će nam izaći u susret. Mi smo prošli put razgovarali o nekim stvarima, da sada ukratko ponovimo. Šta će značiti investicija ove kompanije u Niškoj banji, na Loznom Kalemu? Šta će značiti za naš? Odnosno šta dobijemo? Šta se u nastavku događa? Pa ovako, pre svega značit će našim ljudima ono što je najvažnije. Ono što je najvažnije da ćemo imati novih 1200, možda čak i 1400 radnih mesta, da će se sliti ogroman novac u našem gradu. Znači, veličina investicija će biti preko 100 miliona evra. Sad ne želim da prejudiciram, moguće da bude i mnogo više. I to bi bio samo početak naših investicija, pošto imamo još 3 projekta na kojima trenutno radimo. Dakle, mi smo zakoračili onaj prvi, najvažniji korak, sada povratka nema. To je sigurno i ništa sada ne može da propadne. Tako je. Sada ćemo malo gospodina Stankovića koji je, kaže, advokat za investicije. Ne kaže, nego to jeste u stvari ne samo za ovu, nego i za druge. Ali ajmo od ove konkretne investicije. Sa pravnog stanovišta je sve u redu? Sa pravnog stanovišta u najkraćem ono što je i najšira javnost, ne samo putem ovog izrazito važnog regionalnog medijskog centra već detaljno upoznata, nego i šira srpska javnost, a ja sam spreman da kažem i malo šira, delom i italijanska javnost. Zaista je sve do ovog dana proteklo u svemu skladu sa vrlo strogim propisima Republike Srbije, a i delom gradskih propisa. U najkraćem podsjetiću da je najpre 17. decembra bila javna licitacija, javno nadmetanje na kojoj je Italnis Group kao učesnik najpre učestvovao, a onda i pobedio. Nakon toga prošle su procedure koje podrazumevaju kontrolu kako zakonitosti same cene, tako i postupka, u koje su uključeni skoro svi relevantni pravni faktori koji predstavljaju grad i Srbiju, da bi u zakonskim rokovima, zaključno sa 28. februarom, a to je bio ovaj ponedeljak, i formalno zaključen ugovor, kako se zvanično to kaže, o otuđenju javnog zemljišta u javnoj svojini radi izgradnje, ili popularniji ugovor o kupoprodaji, kojim je Italnis Group stekla svojinu na lokaciji Lozni Kalem, približne površine 15 hektara. Da li smo mi to dobro uradili? Ja pitam običnim jezikom, onako kako bi pitali gledaoci kada bi se javili. Da li smo mi to dobro uradili? Jer opet, kažem, zbog događaja desetak i više godina unazad, ljudi su vrlo nepoverljivi, pa onda kada se radi o ovakvim stvarima, onda kažu
mi naše zemljište prodajemo badava? Ako je pitanje upućeno meni, ja bih mogao da odgovorim sa aspekta 20 godina rada u poslu i 10 godina rada u advokaturi i mogu da kažem da je opšte poznato da lokacija Lozni Kalem nije bila predmet prodaje samo u prethodnih 2 meseca. Da svi znamo da je lokacija Lozni Kalem bila predmet prodaje bezmalo sa pripremnim aktivnostima od negde 2003. 2004. do danas. Ako postoji slučaj, onda je slučajnost da sam profesionalno bio angažovan u ukupnom periodu na toj lokaciji. Znam, zato i pit. Dakle, da smo imali kupca, bilo da je to uvažena recimo naša domaćica, bilo ko od naših sugrađana, bilo ko od srpskih privrednika, siguran sam da u periodu od 7 godina bilo dovoljno prostora da taj kupac iskaže volju na vrlo formalan, a i poslovan način i da kupi lokaciju. Okolnost da se sve to nije dogodilo ili, da budem još precizniji, okolnost da smo imali jednu priliku, ali iz takođe opšte poznatih činjenica do nje nije došlo, ukazuje da previše kupaca nismo imali. I u tom smislu osnovno pravilo kada opredeljujemo da li je nešto dobro ili nije šta bi želeli, nego šta je mogućno. U ovom slučaju cenu je opredelilo tržište, cenu je opredelilo vreme u kome se to događa, a ono što je aspekt onoga čime se ja bavim jeste da pravila toga, ono što štiti sve nas koji nismo u tom poslu i investitora koji jeste, bude ispoštovano da mi, dakle govorimo o nama kao građanima, kroz isplatu koja će biti data gradu i kroz punjenje budžeta dobijemo maksimalno što smo mogli u jednom trenutku, a podsjećamo, ovu cenu su utvrđivali kao početnu i uopšte kao cenu upravo organi grada Niša i pod kontrolom i javnosti i unutrašnjih kontrola, tako da, iako bih kao građanin voleo da to bude 100struko, 1000 puta više, moram da kažem da je uz sve ono što znam ovo bila realno mogućna, čak tržišno gledano možda i pozitivna transakcija za grad. Sada, ja kao novinar, vi kao advokat, prisutni smo svih tih godina unazad i znamo i poznat nam je taj slučaj. Što nismo onda prodali Lozni Kalem, a sada smo uspeli? Da se podsjetimo. Da se podsjetimo. Pa ja mogu samo da budem surovi profesionalac i da formalizujem tu priču, jer mislim da je za suštinu te priče potrebna neka druga vrsta emisije, a možda i jedan uvaženi gost sa moje desne strane može mnogo detaljnije suštinu da pojasni. Sad ću ja njega pitati. Ali da podsjetimo, odlukom grada Niša postupak koji je tada bio sproveden skoro do finalne faze, odnosno doneto je rešenje o dodeli grupaciji koju je tada predvodio poznati italijanski investitor gospodin Zamparini, odlukom organa grada Niša nije došlo do realizacije toga. To je formalno rečeno u jednoj rečenici. Lepo ste to rekli. Ostalo je deo istorije. Vrlo lepo ste to rekli. Sada, bez obzira na to da li smo, ono što rekoh ja na početku pitanja, zemljište prodali jeftino ili skupo, to je realno. Vi ste rekli realno. Sada, da smo ga realno, gospodine Stanisavljeviću, prodali onda kada je Zamparini tražio i ovo o čemu sada pričamo, ne znam prekoliko godine, šta bismo realno mi na tom zemljištu do sada mogli da imamo i koji bismo realnu korist mogli da imamo od svega toga? Znači, polazimo od toga što reče gospodin Stanković da smo možda i jeftino prodali zemljište. Možda smo ga i jeftino i možda smo mogli i tada jeftino da ga prodamo. Ali šta smo izgubili time što ga uopšte nismo prodali, odnosno šta bismo dobili da jesmo? Ja ću se svojevoljno vratiti na prethodno pitanje, čisto da dodam ono što mislim da nedostaje, a zatim ću vam odgovoriti šta sa vrlo mi je teško da razmišljam o tome šta smo sve izgubili i šta smo sve mogli da imamo u ovih tih 7-8 godina. Što se tiče cena zemljišta, ona je otprilike bila i tada otprilike, mislim da se razlikuje u pola eura, slična, da ne kažem ista. Što se tiče ostalih
da kažem, licitacija koja se održavaju i kako se na način koji se danas dodeljuje zemljište, ja mislim da smo mi jedini, koliko znam, a to može da potvrdi i advokat koji nije samo advokat našoj grupaciji, nego i ostalim investicionim grupama, da smo jedini koji smo platili i koji kupujemo zemljište. Ostali su dobili to džabe. A ja ne bih nikako, ako postoji zakon, odvajao industriju od turizma, zbog čega bi turizam ili ugostiteljstvo ili bilo koja druga grana privrede bila onemogućena da bude na istom nivou kao što je to industrija. Naravno da turizam treba da bude onda gde je i predviđen. Kao što je na teritoriji opštine Niška Banja. Opština Niška Banja ne može u međuvremenu. Ne može da bude industrijska zona kao što su neki o tome govorili. I to bi bila tragedija za ovaj grad. Ne samo za ovaj, nego za bilo gde. Na zapadu se o tome mnogo vodi računa, tako da pretpostavljam da ćemo i mi u budućnosti dobro razmišljati pre nego što dajemo bilo kakve izjave, a kamoli da radimo na tome da jedan turistički centar uništimo time što bi pravili fabrike tamo. A što se tiče tog položaja nas kao grupacije, mi se ne žalimo, čak što više, ja sam lično osrećan, pošto sam jedan investitor, što smo mi to platili. Nikad mi niko neće moći da mi prebacuje da li smo mi to platili skupo ili jeftino. Mi znamo da smo u ovom trenutku platili to i da to uopšte nije jeftino, a objasnit ću i kroz sledeću situaciju. Zemljište ko zemljište košta oko 1.200.000 evra. Naravno, na to idu takse, porezi i sve ostalo da bi se dovelo u privatnu svojinu. To može da bude i jeftino i skupo, ali ne zaboravimo da živimo u Srbiji i da mi nismo na Manhattanu. Lepo ima gospodin Stanković izraz, realno. To je ono što je u ovom trenutku, ja mislim, najrealnije, čak i više od toga. Međutim, ono što dobija grad, to su naknade za uređenje gradskog građevinskog zemljišta pre dobijenje bilo koje dozvole za izgradnju. A ja ću vam reći podatak, znači, koliko su one jeftine ili skupe. Na ovoj lokaciji mi trebamo da uložimo samo za naknadu oko 6,5 miliona evra ukoliko platimo sve odjedanput. Ukoliko budemo plaćali sukcesivno, to bi bilo i više od toga. To znači da je u ovom trenutku za ono što smo mi po projektu planirali tamo da izgradimo, plaćamo otprilike nekih 60 evra po kvadratnom metru. To je otprilike za 5 do 10 evra skuplje nego u Italiji. Ako poredimo jedno turističko mesto kao što je Lago di Garda, koje je svetski poznato mesto, tamo su naknade za uređenje zemljišta 5 do 10 evra manje nego kod nas u Nišu. Pa koji je interes onda kompaniji Italnis Group da dođe ovde ako je skuplji? Pa da vam kažem, investicija i kompleks kako smo mi zamislili tamo, morali smo da stavimo na vagu u odnosu na cenu zemljišta, u odnosu na ostale cene koje će, u odnosu na položaj Srbije, položaj Niša i mnogo faktora koji zavise od isplatljivosti na kraju kasnije investicije. A lično i moje zalaganje kao čovjeka koji je sa ovog područja, čovjeka koji je iz Niške Banje, da se poboljša ovde i nama u gradu, a posebno nama Banjcima život. Ja sam siguran da će ova investicija mnogo unapraviti i život u Niškoj Banji, a i život u našem gradu, a i u regionu. Nego ne odgovoriste mi vi, izgleda da vas boli to pitanje, šta smo izgubili u međuvremenu, šta smo mogli da imamo za ovih nekoliko godina i šta da se događa recimo sada u Niškoj Banji i koja dobit i za državu i za pojedinca da je bilo sve onako kako nije bilo. Pa vrlo je teško, kao što sam napomenuo. Planiralo se tada isto. Jeste. Neke stvari su izmenjene, neke su dodate. Dobro, nema veze, ali u suštini vrlo je teško reći i napraviti neki finansijski presek šta smo sve izgubili. Jer izgubili smo investiciju tada, u tom periodu od 2004. godine, od preko 100 miliona evra. Izgubili smo investitora koga smo mi zastupali i u Novom Sadu i u Niškoj i u Beogradu. To bi bili još nekih 100 miliona evra koji bi prošli preko niške firme.
Izgubili smo, naravno, preko 1000 radnih mesta u to vreme, a izgubili smo i grupacije ostale koje su bile vezane za grupaciju Zamparini, koji u svakom njegovom projektu ga prate bilo gde da ide. To je nešto što bi došlo naknadno. Pa o tome smo baš malo čas razgovarali o dovođenju i tih grupacija sa predstavnicima Evropske mreže preduzetnika. Ja sam baš to pitala kada je reč o našim preduzetnicima, kaže oni vode svoje grupacije. Ti koji dolaze odande, mi ne možemo da im damo svoje, mi svoje možemo da uposlimo tamo negde, a oni dovode svoje. Tako je. Da se nadovežem, ipak ću sem formalnog možda dodati odgovor na ovo pitanje, jer činjenicom da ste ga 2 puta ponovili, izvesno je da kao gosti treba da udovoljimo interesovanju, jer ono što će biti... Zanimljivo je. I ja želim da se baš... Ono što će biti, svi ćemo biti toga svedoci i da će Bog da to bude pozitivno. Ali da se vratimo. Dakle, nezavisno od detalja, grad Niš je imao problem poverenja investitora generalno. Nije to sada naknadna pamet. Svi smo mi bili svedoci činjenice da i da zanemarimo lokaciju Lozni Kalem. U tom periodu, nakon Loznog Kalema, Niš je imao problem da za neke mnogo manje investicije postoji jedna rezerva, ako je moglo to da se desi. Nekome ko ima evropski pedigre, kako će nekome ko je investitor, a i po ciframa, i po projektima, ne spada u tu grupu, proći u ovom gradu i ovoj okolini. Dakle, sebi smo napravili loš imidž. Ja sam svedok koji ne može zbog poslovne tajne da navodi direktna imena, ali mislim da će dobar deo građana koji su pratili to moći da se seti i vrlo dobro da razume šta je ta kolateralna šteta koja ne može da se meri na način koji je gospodin Stanisavljević pominjao, vezano za konkretnu lokaciju, vezano za punjenje budžeta, vezano za cifre koje prate projekte. Ja sam ovde pomenuo samo u naznakama jednu kolateralu gde je trebalo i dosta vremena i mnogo energije, ljudi koji su možda više zanesenjaci u svoje poslove i zaljubljenici i patriote u ovaj grad i Srbiju, da uvere ljude da jedno loše iskustvo nije i konačno iskustvo. Kao što je u priči grada i predstavnika grada, kada je Jura prva došla u Međurovo, posle Jure su vrlo brzo došli i neki drugi. To je taj, rekla bih ja, ispravite me ako grešim, pozitivan imidž. Kao što je ovo o čemu vi govorite, negativan imidž grada. Vi ste dali zaključak, ja reč negativan nisam upotrebio. Da ja imam pravo na nešto u ovoj priči, je li tako? S obzirom da sam novinar i posmatram, kažu neki novinari ne smeju da razmišljaju i ne smeju da zaključuju, ne smeju da imaju svoj stav, ja mislim da smeju. Vi ste advokat za investicije, ne samo gospodinu Bojanu Stanisavljeviću i kompaniji Italnis Group, već i drugim investitorima. Pa stoga ja vas mogu da pitam i još neke stvari. Niste u slučaju Jura Dajtek advokat, nego kod nekih drugih firmi. Kakva je razlika između tih investicija? Ova, recimo, ova koju investicija Italnis grupe i, recimo, Jure Dajteka, Sažema. Da. Dakle, ja mogu da dam jedan vrlo generalan odgovor koji je sa stanovišta moje struke. Postoji jedna zaista veoma važna suštinska razlika nezavisno od naziva investitora. U slučaju Italnis Group i nekih drugih investicija radi se o takozvanoj direktnoj investiciji. Direktna investicija po samom svom nazivu podrazumeva da investitor iz sopstvenih sredstava priprema, ulazi i realizuje investiciju. Investicije koje ste vi pomenuli, po mom skromnom znanju, a pretpostavljam da je i javnosti poznato, predstavljaju oblik jednog, u teoriji koja se bavi međunarodnim privrednim pravom, dela oblika učešća države koja pokušava da stimulacijama privuče investitore. U konkretnom slučaju mi ovde imamo, popularno rečeno, kupoprodajni ugovor. Imamo cenu o kojoj smo diskutovali. Ta cena mora biti plaćena na početku da bi priča imala i drugi čin. Iz javnosti je poznato da kod ovih investicija imamo davanje zemljišta bez naknade, kao znači prvi deo priče podrazumeva da nema plaćanja toga, nego na neki način u želji da motivišemo i da dobijemo nešto odloženije, ali pozitivno, dajemo nešto kao ulog. To je dakle zemljište. Nadalje, investicija i samo zidanje
jeste iz sredstava investitora, ali je poznato da su investitori, da bi doneli takvu odluku, imali prethodno saznanje da će zaposleni koji budu tu radili doneti iz budžeta Srbije određena sredstva. I u svakom slučaju i svakom od nas pojedinačno, kada bi odlučivali Da, i da to je li bilo ćemo sporno u okrečiti javnosti svoju prilično. sobu, Da. nije sve jedno. Da li ćemo morati da platimo prethodno boju i majstora ili ćemo znati I da da li smo su nam dobili tata i boju. mama dali pare za krečenje? U svakom slučaju, Dobro. i ove investicije su dragocene i dobre, ali zaista na vaše pitanje ja stojim vrlo argumentovano da postoji suštinska razlika, a razlika je prepoznatljiva u poziciji koju investitor ima da bi došao do rezultata. I poslednja rečenica, svakako da su i te investicije dobre, Da. jer u nekim kalkulacijama koje spadaju u neku drugu oblast, proizilazi da takav broj upošljenika kroz isplatu zarada i pripadajućih poreza i doprinosa na neki način u određenoj dinamici oko koje postoji veoma široka razmimoilaženje u teoriji, vraćaju ta sredstva onome ko ih je dao, a u ovom slučaju to je budžet Srbije. Ali u svakom slučaju, čak i to kretanje novca iz budžeta ka investitorima, od investitora ka budžetu, čini mi se boljim nego ništa. Kada vas slušam ovako, još nešto mi pada razmišljajući. Ja uvek nastojim kada je o ovakvim stvarima reč da razmišljam sa stanovišta građana. Na kraju krajeva treba uraditi nešto da bude u interesu građana, barem tako svi kažu. E sada, ovaj ko je dobio od države zemljište, onaj ne ulaže u infrastrukturu, pa dobije i onaj novac za zapošljavanje radne snage. Slušala sam građane kako komentarišu. Kaže, taj može 3 godine da bude tu ili već koliko, posle toga više nema interes. On nema interes da unapređuje svoju proizvodnju, nema interes da napravi nešto novo, nema interes da ostane, jer on već ima pokrivene mnoge troškove. Onaj drugi sad, to je moj opet zaključak, slušajući vas, on mora da se bori za tržište. On je našao interes da dođe, njemu niko nije platio da dođe, on je našao lični interes, svoj neki poslovno lični interes, ali on mora tu i da ostane, inače, odnosno opstane, inače propade. I šta je ulagao? Ništa, propale pare. Jesam li nešto pogrešila u tom zaključivanju? Niste. Ja sam siguran da gospodin Stanisavljević može vrlo jasno da kaže da ja mogu samo kao šlagvort da kažem. Teoretski vi možete proizvodne mašine da razmontirate sa jedne lokacije i prenesete na drugu lokaciju. Ali akvapark ili o tome govori. definitivno ne možete. Uostalom, gospodin Stanisavljević mnogo bolje zna koji su motivi biznisa, koji su poslovni razlozi, koji su operativni razlozi da investitor odluči da o svom trošku i, što je veoma važno i u životu i u poslu, o svom riziku uđe u ovaj posao. Koji su, gospodine Stanisavljeviću, vaš kao suvlasnika kompanije Italnis Group? Razumem, dobrim delom. Vi ste iz onog kraja, želeli ste i pre nekoliko godina da nešto uradite, želite i sad. Ali dobar, veliki deo sredstava ulaže vaš partner iz Italije. Tako je, pa pre svega godinama se gradi neko poverenje između ljudi i ja sam to poverenje zadobio od strane mojih partnera iz Italije sa kojima sam i lični prijatelj na kraju krajeva. To mogu da potvrdim i čak iz 2004. godine kad smo sa gospodinom Zamparinijem došli ovde. To je jedan od najbogatijih ljudi u Italiji i jedan od najvećih investitora i sada u Italiji. U ovom vremenu, a znamo kako je vreme i kakva je kriza u celom svetu, ne samo kod nas. Tako da, sama činjenica da je došao prvo u Niš, a preskočio Beograd, a svi znamo kakva je situacija po pitanju Beograda, ne bih da otvaramo neku novu temu, zatim Novi Sad koji je daleko bolje stoji u ovom trenutku finansijski od Niša, došao ovde, mislim da vam sve govori. To je po pitanju jednog odnosa koji imam ja sa njima i koji oni imaju prema meni. Što se tiče isplatljivosti investicija, baš njihova logika, a i moja, naučio sam to od njih, je da treba ulagati baš tamo gde niko još uvek nije ulagao ništa. Niška banja pruža mnogo toga.
mnogo viši od ovoga što mi sada radimo. Treba proći mnogo godina da bi, a vreme je najbolji svedok, pa ćemo, ko doživi, hvala da će Bog da uživamo svi u tome, pa ćemo biti svesni šta smo radili, šta smo dobili i šta ćemo još dobiti. Ukoliko se bude vodila jedna pametna politika, pre svega u gradu, a zatim i na nivou naše države. A planiralo se dosta toga da uradi na lokaciji Lozni Kale. Dobit ćemo, kako reče gospodin Nebojša Stanković, pre svega taj akvapark koji sa stanovišta razvoja turizma meni se čini može mnogo da znači. Pa evo, konkretno znači vezano za taj akvapark. Kompleks je mnogo veći i ne sadrži znači samo akvapark. Naravno da smo se vezali za to jer moj suvlasnik moje firme u kojoj sam i ja u Italiji sa nekim malim procentom ima već taj akvaparka koje posjeduje u Italiji. Znači čovjek koji se bavi tim biznisom i koji vrlo dobro zna gde treba ulagati i na koji način. Što se tiče nas kao države Srbije, znamo da smo ostali, da faktički nemamo izlaz na more. Jezera su onako kakva su. Mnogi ljudi nemaju mogućnosti da odu na more, na jezero ili nema takvih pogodnosti. Eto, znamo da jedino što postoji to je ovo trenutno u Jagodini, što ja smatram da je izuzetno dobro za Jagodinu i za sam taj kraj, taj mali region oko Jagodine. Naravno i za ljude, pošto tu ljudi dolaze iz čitave Srbije jer nema drugoga. To nam govori neke stvari. Što se tiče našeg akvaparka, on bi trebao da bude 4 puta veći jer je normalno da region u kome gravitira oko 1 milion i nešto ljudi sa gradom kao što je Niš ima potrebu za jednim takvim ozbiljnim akvaparkom. Tako da samim tim se zaključuje, može se izvuče zaključak da će to raditi. Naravno, cene ćemo uskladiti i cena ulaznica i ostale cene koje će biti prisutne u samom akvaparku sa onim područjem gde se nalazimo. Pa sa povećanjem nekog i našeg standarda tako ćemo povećavati i cene. Znamo da su cene, samo ću reći, navesti primjer, cena ulaznica u akvaparku, da bilo u Bugarskoj, Grčkoj ili Italiji, 25-30 evra po osobi, ovdje će biti od 3 do 5 evra po osobi. I bit će mnoge druge povoljnosti za stalne goste i tako dalje i tako dalje. Bez obzira što sve to radite sami, bez pomoć države i bez pomoć grada, ipak je nekakva vrsta saradnje sa lokalnom samoupravom potrebna, je li tako? Uvek. Hoćete vi? Zahvaljujem. Pa ja bih ovdje ipak bio sad advokat i grada. Dakle, nije sporno, ja moram da kažem da u onom odgovoru na vaše prvo pitanje, bez ikakve rezerve, sve institucije grada, dakle svi organi, na vrlo profesionalan i vrlo ažuran način udovoljili su svim, da kažemo, zahtevima, iako se ne radi o zahtevima investitora, nego pre svega o zahtevima zakona i procedure. I u tom smislu prethodno iskustvo konkretnog investitora sa mog aspekta je veoma pozitivno. I u tom smislu zahvalnost svim tim ljudima za koje se, nažalost, mediji uglavnom bave, kao što se većinom mi u Srbiji bavimo onim negativnom stranom života, i zahvalnost i komplimenti. Ali je pitanje šta će biti. U svakom slučaju, koja god da je priroda investicije, bez saradnje pre svega sa lokalnom samoupravom, nema mogućnosti da ta investicija bude okončana kako valja. Preciznije, onaj deo o kome je gospodin Stanisavljević govorio, da grad treba, kako se narodski kaže, tek da uzme pare, izvinjavam se na direktnosti, ali nema drugog načina. Da, ali to se tako kaže. To je to. Podrazumeva upravo komunikaciju između investitora i grada u delu uređenja kupljenog zemljišta, u delu uređenja isplate opremanjem komunalnom infrastrukturom, tako da je ovaj period saradnje, period do ugovora i formalizacije, da tako kažemo, pozicija pravnih, tek prvi čin, a da je mnogo uzbudljivije i da počinje zaplet tokom realizacije same investicije. To je jedan, makar i sa pravnog ugla gledano, projektovan brak, rečeno od minimalno 5 godina.
Uostalom, to je i poznato da Lepo je ste to to rok. rekli. Tako da ja moram da naglasim da je ta saradnja tek počinje i da je to suština. Da ako je nešto važno, to je da investicioni ambijent podrazumeva da nema turbulencije u odnosuma između bilo koga ko predstavlja grad i investitora, kako god da se on zove. To se zove dobra investiciona klima. Tako je, a vi rekao ste brak, dobar brak, bar 5 godina, ali ja mislim da to, taj interes, o interesu govorimo i svaka strana mora da ima svoj interes. Govorili smo o interesu onoga ko je kupio zemljište, govorili smo o interesu grada, zašto ga je prodao, ali taj interes je dugoročan, jer ta investicija donosi građanima Niša, Niške banje, na ovoj teritoriji nešto. Ja sam upravo hteo da dodam, znači, onda gde grad treba da vidi sebe, pre svega u nekoj investiciji koja je ovih razmera, je šta će biti tu sve sagrađeno, koliko će se ljudi uposliti i šta će sve nakon toga doći. Jer kompleks je ogroman. Možete zamisliti samo koliko će dobiti novaca za naknadu za uređivanje zemljišta na samom početku investicije, a onda i kao što znamo komunalije, na račun komunalije i ostalih plaćanja koje su svakodnevnica. To će biti prihodi grada. Tako je, to će biti direktan prihod grada. Dalje, tu će dolaziti turisti sa svih strana. Ja verujem čak da i ljudi koji su u prolazu autoputem, kad budu saznali, videli da će i oni, pre svega mislim na takozvane gastarbajtere iz Turske, Bugarske, Makedonije, da će se i oni zaustaviti možda na vikend, na par dana, na jedan dan, nije uopšte bitno, i da će biti tu potrebno i smeštaja, da će napuniti gorivo, da će kupiti nešto za hranu, možda kupiti nešto od garderobe i tako dalje. Ogroman je interes, znači ogroman je interes i investitora, a pre svega će biti zadovoljni ljudi iz grada i posebno iz opštine Niška banja. I zaboravili ste nešto, 1000 do 1200 uposlenih, znači 1000 porodica najmanje, je li tako? Tako je. Neka budu tročlane koliko je to 1000 ljudi uposleno, a svi ti ljudi, ja malo tržišno razmišljam i želim ovako što reče gospodin Stanković da uprošćeno, obično, narodski objasnimo. Svi ti ljudi nešto kupuju, idu u pozorište, voze se autobusom, kupuju benzin, plaćaju ne znam šta u ovom gradu jer imaju da plate, a ne traže socijalnu pomoć. Tako funkcioniše život svuda u svetu, a nadam se da će konačno da počne i kod nas neki boljitak i da stvarno te stvari preslikamo. Mi se non stop bavimo nekim nevažnim stvarima, čvorove koji već postoje pokušavamo da ih još više napravimo, da ih još više upletemo i jednostavno vrlo često sami sebi nanosimo štetu. Sami sebi nanosimo štetu, nikako da izađemo iz tog nekog vrzinog kola. Znači, uopšte ne razumem zašto se ne bavimo konkretnim stvarima i zašto se jednostavno ne preslika to što kod ljudi u Evropi već postoji. Mi ne izmišljamo ništa što nije već izmišljeno. Znači, samo treba preslikati i vidjeti kako to oni rade, dovesti to kod nas. Uprostiti zakone, uprostiti birokratiju, uprostiti sve. Znači, dati mogućnost svakom ko želi nešto da stvori. Nevezano to za nas, znači to mislim na bilo kog investitora, jer danas se svi ljudi u svetu, ja mogu da vam sa stanovišta ljudi iz Italije samo kažem koliko je i tamo kriza i da su, pogotovo posao sa nekretninama je, ta kriza je najviše pogodila u Italiji posao sa nekretninama i sa nekim novim ulaganjima u turizam, a mi to imamo ovde baš od tih ljudi otud. Jer oni vide svoju šansu kod nas u ovom trenutku. Tako da, eto, to je jedna prosta formula za neki uspeh i naš, a i samog grada, pa i čitave Srbije. E sad, činjenica je proteklih više godina, do 10, mi smo vrlo, vrlo nepoverljivi jer je bilo i puno grešaka, je li tako, gospodine Stankoviću? Jeste li vi kao advokat za investicije nekad bili u prilici da kažete, e pa ovo ne valja,
po pitanju nekog od investitora, nekog ko je zainteresovan, kaže, ovo ne bi bilo u interesu države. Da. Ovo ne može, jednostavno ne može. Stil je čovek, to je stara rimska poslovica. I što reče gospodin Stanisavljević, nekada ne treba izmišljati toplu vodu, a Bogu hvala Niška banja je od uvek ima, a i Niš. Izmišljena je već. I da bi mogli sami sa sobom ponekad da živite, dolazi taj težak trenutak kada morate da odgovorite na način koji ljudi ne veruju. Jer se u današnje vreme smatra da sve što može da se plati je dostižno. Bilo je zaista situacija u kojima pod određenim uslovima sam smatrao da je minimalni ljudski red da se kaže ne. Sada da pređemo sa tog ličnog na vrlo konkretan odgovor, postoje investicije koje po svojim prethodnim uslovima jednostavno su i pravno i finansijski neprihvatljive. Takve investicije se popularno zovu luft baloni i ne govorim, dakle, da budem vrlo precizan, ne govorim ništa o našoj sredini, ali postoje, znači, određeni trenuci kada određene interesne grupe koje imaju interesa da se isproba da li postoji interes nekoga da uloži negde i nešto napravi i takve uslove koje praktično niko ne može da prihvati. Podržati nekoga ko čak i to može da plati tako što bi sa skromnog aspekta svoje struke rekli da, to je dobro, možda deluje neverovatno, se i dešava negde, ali vaše pitanje je bilo konkretno, odgovor još konkretniji. Dešava se sigurno, zato sam i pitala. Ja sam pitala vas konkretno, naravno, u slučaju onih koje vi zastupate, znači bilo je. Što znači da samo da je bilo i pokušaja u ovom periodu našem jadnom i bednom da se takve stvari urade, kako ga mi zovemo periodu tranzicije, da neko ulovi u mutnom i činio je to svakako. Ali u ovom vašem slučaju nije. To je tako, znači ja nemam namere da generalizujem, ali bih sada odgovorio na jedno pitanje koje se tiče rizika investicije. Dakle, da zaista odgovorimo gledaocima i na nešto što može da ih... Dakle, rizik je nešto što mi u životu po prirodi kao ljudi verovatno teže prihvatamo. Ostavih ja to za kraja, vi. Pa je to blizu kraja. Evo ga kraj. Sad će kraj. Dakle, pitanje odgovornosti i rizika. Ne treba, čak u nekom prenosnom smislu ne treba ni prenositi ono što drugi rade. Dovoljno je setiti se genetske mudrosti koju Srbi nose u sebi. Pa jedno od njih može da bude da ako nekome dobro želite, vi ćete ga naučiti kako da pravi hleb, a ne dati mu odmah hleb. Time što mu date parče, vi rešite problem odmah gladi, ali ne rešite dugoročno. Vi to parafrazirate i prepričavate doktora Zorana Đinđića na malo drugojačiji način. Iskreno, baš sam imao više u vidu naše kolektivno pamćenje. Ne bih želeo da nikako ovo bude svedeno na... Slažem se potpuno sa vama. Vi znate da se uvek suzdržavam bilo koje dimenzije koje nema veze, ali on je isto rekao tu mudru misao, ribu treba loviti, a ne... Šta mi treba da odradimo? Ako smo već iz bilo kojih razloga, ličnih, generalnih, dovedeni u situaciju da nemamo u ovom džepu novca da sami sprovedemo investiciju, onda trebamo budemo dovoljno mudri da mi sami i oni koji su pored nas gledamo i učimo. I da ono što je najbolje u tehnici menadžmenta, u načinu odnosa prema poslu, u odgovornosti prema realizaciji investicije, a svaka investicija nosi, ako je usluga u pitanju, nova tehnika vezana za akvapark, način oblačenja na poslu, vreme dolaska na posao i sve to jedno po drugo menja nas. To je način na koji mi sami možemo onda da kažemo u određenom trenutku da u svom domenu, ne na nivou ovolikih investicija, ali dovoljno na investiciji uređenja sopstvenog stana, planiranja sopstvenog života, dobijemo ta znanja ovde i sada. Mislim da su me gledaoci odlično razumeli i da je to što mi možemo da sebe doživimo kao faktor koji nešto može da doprinese i da ima interesa, a ne samo investitor. Investitor ima cifre i te cifre su tolike da koliko god mi da kažemo, mi ih ne razumemo. Ja sam želeo da prenesem da svako od nas može da izvuče u skromnim životima, u vremenu u kome živimo, određeni benefiti svake investicije. A pošto imamo povod, imamo konkretnu investiciju, imamo konkretne buduće radna mesta, imamo srpske projektante, imamo niške inženjere, imamo regionalno gledano turističke radnike, imamo advokate, imamo finansijere, imamo medije koji to trebaju da plate i da ne nabrajam dalje. Mislim da je to na onaj pozitivan način da prestanemo da se bavimo najnegativnijim pojavama kod nas, ne da ih sklanjamo,
ali da izbacimo ono što je dobro i što vuče napred. Nacije na koje treba da se ugledamo uglavnom vole da napred stave one koji stvaraju. A zašto je to tako? Verovatno ćete moći da pitate i Japance, i Nemce, i Jevreje, i mnoge druge. Ja se izvinjavam što je odgovor bio malo generalan, ali je pitanje bilo tako. Hvala vam. Nije uopšte odgovor bio generalan, samo je nešto meni krivo. Vi ste uzeli moje reči i uzeli ste sve ono što sam ja htjela na kraju da kažem. Ja sad šta sada ja da kažem? Evo, pitaću gospodina Stanisavljevića koliko će koštati vaša autorska prava. Pitajte ga. To će on reći, ali ja mislim da se... Da se malo našalimo, a što da se ne našalimo? Ja mislim da je najvažnije da još jednom, bar sa mog građanskog aspekta, ponovi da sem akvaparka, mislim da investicija obuhvata i još 2 faze, koje možda nismo dovoljno... Sad ćemo da kažemo na kraju i završavamo. Eto, o tome smo pričali prošli put i u mnogim emisijama. Još 2 faze, izgradnja sportskog kompleksa sa hotelom, sa kongresnim centrom, najmoderniji spa centar, outlet, pošto znamo da je to sad trend u Evropi, izgradnja tih outleta, a u Srbiji, koliko znam, osim ovog u Indiji koji se trenutno izgradnja, ali ima i tamo nekih problema, ne postoji znači ni jedan, ne znam, možda ćemo biti prvi, možda drugi. I na kraju, ako uspemo da povratimo, a moja želja je stvarno od srca da uspem da ubedim gospodina Zamparinija da sagradimo taj jedan najmoderniji mega centar kod nas sa tim multisalama i bioskopskim i sa tim kompleksom restorana. Znači nešto što treba svakom gradu, a pogotovo nama ovde. I šta reći više? Direktor turističke organizacije Niša je juče bio gost ovde i on i ja smo se dogovorili da vas zamolimo za ono sajmište tamo, mislim, ako može ikako preko veze. Šalim se malo, spominjali ste prošli put sajmište. Da ostane. Pa imamo, da vam kažem, po prvom projektu, to je jedina stvar oko koje se sada dvoumimo. Što ne znači da sajmište ne želi... Spominjali smo vas juče. Što ne znači da sajmište želimo da izbacimo iz projekta. Ne. Naprotiv, pošto radimo već užurbano i na jedinom projektu Ženeve, pokušavamo da, ukoliko se odluči gospodin Zamparini i dođe i on sa svojim megacentrom, ubacit ćemo ga u kompleksu koji zaslužuje da bude. To sajmište ćemo samo prebaciti preko puta, znači na području tog jezera Ženeve, jer i taj kompleks koji se bude tamo gradio treba da ima jedan određeni sadržaj. Ukoliko odustane, definitivno, to znači on odustaje ne samo od Niša, nego definitivno odustaje da ulaže u Srbiju, onda će to, onaj prvi projekat sa onim drugim hotelom i sa sajmištem, sajamskim halama ostati i on isto pruža mnogo toga, s tim što će biti možda upola radnika nego što bi bilo u ovom megacentru. U tome se samo razlikuje. I naravno razlikuje se u tome što mi sajmište pravimo samo u Nišu, a megacentar, ukoliko Zamparini uđe, gradit ćemo i u Beogradu i u Novom Sadu nakon Niša. Nas zanima Niš. Ali to su pare koje će ipak doći u Nišu prvo i preko firme naše koje će voditi kompletan posao otići u Beograd ili Novi Sad. Hvala vam što ste bili naši gosti i uopšte nije na odmet i nije dosadno pričati vrlo često o ovim stvarima iz prostog razloga što treba objasniti, pojasniti, razbiti neke dileme, razbiti neka možda pogrešna razmišljanja. I ono što je gospodin Stanković rekao, što ja rekoh, ukrade mi misao, ako je to rekao, da ne kažem to ja na kraju, ja to vrlo često ponavljam, izgleda ipak da smo došli do faze kada je barem deo nas u ovoj zemlji počeo da peca ribu. Ako mnogi nisu, ako su još uvek nepoverljivi, bit će to sutra, preko sutra, nakon sutra, ali što pre to bolje. Jer svaki pozitivan pomak napred je pozitivan pomak i za grad i za državu, a verujte, ništa ne može da se uradi bez angažovanja svakog od nas pojedinačno. Neko će to činiti malo, neko malo više, neko mnogo, ali svi zajedno učinit ćemo nešto. Zato nikada niko od nas ne sme i ne treba da čeka da neko dođe sa strane i da uradi posao umjesto nas. Ribu moramo sami da upecamo. Slažemo se s vama. Je li tako?
Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste nas pratili. Evo ga, 14 časova. Mi se vidimo i sutra u 10:30. Prijatno vam popodne i ostanite uz Nišku televiziju.